Voda sa limunom smrt za kilograme. Vreme je da proverimo mit u koji se mnoge žene kunu. Da popijem tu vodu sa limunom pa da se rešim kilograma. Ovako razmišljaju mnoge žene u Srbiji. Čaša vode sa limunom je njihovo rešenje protiv gojaznosti. Da li su u pravu kada veruju da će ih ono odvesti do dobre linije? Voda jeste pokretač metabolizma, limun je bogat vitaminom C, pa udruženim snagama čiste organizam i pripremaju organe za varanje za rad, objašnjava nutricionista Milka Rajičević. Prema njenim rečima, kombinacija voda i limuna kao leka protiv viška ima opravdanje. A da li je dobro, kao što to većina čini, da se pije ujutru? Upravo je i najbolje da se ujutru na prazan stomak popije čaša do dve čaše vode sa limunom. Preporučujem da to bude ostajala ili mlaka voda. Jedina opreznost se preporučuje ljudima sa želudačnim problemima, iako i njima prema rečima nutricioniste voda na prazan želudac nimalo ne smeta. Ipak, ni ovaj napitak nije svemoguć. Voda i limun će učiniti svoje, ali neće vam pomoći ako posle ovog pića jedete neumereno kaloričnu hranu. Napitak će ubrzati metabolizam, ali to ne znači da treba da smemo da jedemo sve i u neograničenim količinama. Preporuka nutricioniste je da se sa vodom pomeša i cimet, jer ovaj napitak ima isto dejstvo.